Dobar dan svima i dobrodošli na drugi panel koji se održava u okviru nedelje privatnosti, događaja kojim se obeležavaju i razmatraju pitanja vezana za privatnost, zaštitu podataka o ličnosti tokom januara meseca. Mi ćemo danas na ovom drugom panelu razgovarati o jednoj važnoj temi koja se tiče privatnosti dece. Ovaj panel smo nazvali Zaštita privatnosti dece žrtava nasilja i eksploatacije. Nedelja privatnosti je događaj koji organizuju partneri Srbija u saradnji sa pet drugih partnerskih organizacija. To su, da se zna, Share fondacija A11, Beogradska otvorena škola i Udruženje građana Atina, odakle ja dolazim. Moje ime je Milan Aleksić, ja u Atini radim kao istraživač i analitičar, a Atina, pretpostavljam da mnogi od vas znaju, a oni koji ne znaju, jeste organizacija koja se dugi niz godina, evo više od 18, pa sad već i 19 godina, bavi borbom protiv trgovine ljudima i zaštitom žrtava trgovine ljudima. Mi ćemo danas probati na ovom panelu da osvetlimo različite aspekte pitanja zaštite privatnosti dece žrtava nasilja i eksploatacije. Veliki broj vas se prijavio da ovaj panel prati online, odnosno preko YouTube kanala i svi vi imate mogućnost, ukoliko želite to naravno, da postavite pitanje našim današnjim panelistima i panelistkinjama. Tako da bih vas ja zamolio, kad god budete imali neko pitanje, da ga upišete na YouTube-u u komentaru, a onda ćemo mi u delu panela, kasnijem delu panela koji je predviđen i za vaša pitanja, dakle, kolektovati ta pitanja i pokušati da na njih damo odgovore. Kršenje prava na privatnost dece predstavlja sve veću pretnju poslednjih godina, imajući u vidu porast i razvoj digitalnih komunikacionih tehnologija, a to je se naročito usložnilo poslednjih dve, odnosno tri godine od kad je na sceni ova dugotrajna pandemija COVID-19. Pretpostavlja se da na internetu u svakom trenutku vreba, da tako kažem, oko 750.000 predatora koji, dakle, su usmereni na to da uspostave komunikaciju sa decom i da kroz zloupotrebu te komunikacije vrše razne druge zloupotrebe, a nažalost nisu retki slučajevi i nasilja i eksploatacije dece, kako u online prostoru, tako i u fizičkom prostoru koji počne u tom online prostoru. Nažalost, naročito za vreme ove pandemije, došlo je do drastičnog povećanja broja prijava sumnji na seksualnu eksploataciju dece na internetu. Iz 2019. u 2020. taj broj se na globalnom nivou povećao za gotovo 30%, 28%, a 2021. godine taj postotak je još više se uvećao i mnoge organizacije koje prate ovo pitanje i bave se zaštitom dečijih prava su ocenile da je 2021. godina zapravo najgora godina kada se radi o broju prijava sumnji na seksualnu eksploataciju dece. Kao što sam rekao, danas ćemo razgovarati sa ljudima koji su poznavaoci ove oblasti iz različitih institucija, organizacija civilnog društva i pokušat ćemo zajedno da, kažem, osvetlimo različite aspekte ovog pitanja. Sa nama su danas ovde, ja neću ići kako sede do mene, nego jednim drugim redosledom, sa nama su ovde danas gospodin Mitar Đurašković, pukovnik policije, rukovodilac Kancelarije za koordinaciju aktivnosti u borbi Kancelarije za koordinaciju aktivnosti u borbi protiv trgovine ljudima
pri direkciji policije, odnosno u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mitar Đurašković je dugi niz godina, pa i decenija, jedna važna ličnost, da tako kažem, u borbi protiv trgovine ljudima u Srbiji i zaista je zaslužan što su mnoge aktivnosti, što su mnogi dokumenti, i strateški, i akcioni, proceduralni, doneti u ovoj oblasti poslednjih nekoliko godina i što je zapravo pitanje borbe protiv trgovine ljudima dobilo jedan zaista snažan strateški, da tako kažem, zamajac sa strane države. Sa nama je ovde i Miroslav Jovanović iz Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima, ustanove koja postoji od 2012. godine pri Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. On je novi rukovodilac službe za koordinaciju zaštite žrtava. Službe za komplikovane imena. Tako je, očigledno imamo dva komplikovane imena u ovim službama. Dakle, rukovodilac službe za koordinaciju zaštite žrtava trgovine ljudima, je li tako? Jedno od dveju organizacijalnih jedinica u okviru centra. Centar je inače institucija zadužena za vršenje formalne identifikacije žrtava trgovine ljudima u Srbiji. Takođe s nama je Sofija Todorović, programska menadžerka BIRN Srbije, Balkanske mreže istraživačkih novinara. BIRN, kao što mnogi od vas znaju, je aktivan zaista dugi niz godina u brojnim zemljama Južne i Istočne Evrope na pitanjima demokratizacije, odnosno vladavine prava i promocije demokratskih vrednosti. Sofija je takođe dugi niz godina bila aktivna i u inicijativi Mladih za ljudska prava i može se reći zapravo da je jedna važna osoba u zaštiti ženskih ljudskih prava i rodne ravnopravnosti u Srbiji poslednjih nekoliko godina. I do mene je Saša Stefanović, direktor mreže za organizaciju, direktor, opet komplikovano ime, direktor MOC-a, odnosno mreže organizacija za decu Srbije. Tako je. MOC je inače jedna od najznačajnijih mreža u ovoj oblasti u Srbiji i ona okuplja preko 100 organizacija, tako, iz brojnih opština i gradova u Srbiji. Dakle, organizacija koje se bave zaštitom dečijih prava i različitim aspektima položaja deteta i mogu slobodno kažem da je to Saša svoju karijeru zapravo posvetio unapređenju položaja deteta i kvaliteta života deteta u Srbiji. Mislim da je to dovoljno za početak. Dakle, imali smo na umu da ovo pitanje ili ova pitanja o kojima ćemo danas govoriti osvetlimo sa različitih strana, dakle da vidimo šta je pristup i koje su aktivnosti koje preduzima država u ovom pogledu, kako država vidi izazove, kako se bori sa tim izazovima kada je privatnost dece, naročito osetljivih grupa dece kao što su žrtve trgovine ljudima, drugih vidova eksploatacije nasilja u pitanju, šta rade organizacije civilnog društva, kako organizacije civilnog društva vide ono što radi država, naravno kakva je situacija u medijima, zato što, nažalost, poslednjih godina svedoci smo da se u medijima takođe krše pravo na privatnost, otkrivaju se identiteti dece uopšte, a takođe i dece koje su žrtva i trgovine ljudima. To je za nas u Atini takođe jedno važno i teško pitanje, zato što kroz otkrivanje identiteta i različitih drugih informacija koje se tiču tog deteta ili uopšte osobe koja je pretrpela eksploataciju, se onemogućava ili, da kažemo, otežava se i mogućnost da se ta žrtva uspešno oporavi i da ponovo se integriše i bude jedan član ili članica društva kako to i zaslužuje. A evo da počnem od Mitra Đuraškovića i da vidimo sa njim gde se zapravo ovo pitanje nalazi na agendi Ministarstva unutrašnjih poslova i Kancelarije za koordinaciju aktivnosti borbe protiv trgovine ljudima. Dakle, pitanje privatnosti žrtava
u ovom kontekstu žrtava trgovine ljudima, koliko je ono posljednjih godina postalo prioritet, da tako kažem, u ukupnom radu MUP-a, a naročito u radu kancelarije za koordinaciju aktivnosti u borbi protiv trgovine ljudima, s obzirom na to da je kancelarija bila vrlo aktivna i u donošenju strategije u ovoj oblasti, da je pratila i implementaciju, da je bila zaslužna i što smo imali one akcijone planove i zbog toga što će kancelarija svakako biti jedna od glavnih instanci i za buduće, da kažem, strateške dokumente u ovoj oblasti. Hvala Milane. Želim prvo da pozdravim sve u ime Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i Direkcije policije. Na početku želeo bih da znatno ublažimo ove ocene što si rekao, jer mi svi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, pogotovo jedinice za borbu protiv ljudima, delujemo timski. Ne samo u okviru ministarstva, nego i sa državnim institucijama i organizacijama civilnog društva, pa tako da pojedinac ne može ništa da uradi sam. Znači, to je nešto što je veoma važno, jer kad se setim 90. godina i upravo nekih akcija Ministarstva unutrašnjih poslova na suzbijanju, tada je bilo krivično delo za snimanje ropskog odnosa i prevoz lica u ropskom odnosu, tada su akcije sprovođene tako da se pratio ulazak policije u objekat i zaticane su i devojke, i učinioci, i klijenti, i svi su snimani. Ubrzo nakon toga jednostavno ta praksa se promenila. Mi smo uočili da jednostavno ne možemo devojke koje su pretpostavljene ili potencijalne žrtve, pričam, još nije ni postalo krivično delo trgovine ljudima. Ono je uvedeno tek 2003. godine. Shvatili smo da jednostavno ne možemo snimati devojke upravo da bi zaštitili njihovu privatnost. Odnosno, shvatili smo da zajednički napori policije, tužilaštva, tada je bila služba za koordinaciju zaštite žrtava trgovine ljudima, pa i organizacija civilnog društva, evo, koje su skoro zajedno sa nama 20 godina, mogu biti urušene i mi smo spasili žrtvu i pronašli su na našim zajedničkim naporama. Ali onda, neodgovornim izveštavanjem medija, praktično mi ugrožavamo opet bezbednost žrtve. I ono što si dobro rekao, ne samo da ugrožavamo bezbednost, nego ugrožavamo njenu budućnost i oporavak i reintegraciju u društvu. I imajući to sve u vidu, onda 2008. 2009. smo snimili jedan dokumentarni film. I znajući sve to, mi smo zaštitili žrtve trgovine ljudima da im se ne vidi jednostavno lice i promenili smo glas. Praktično, devojke su imale skoro muški glas. I bili smo svi zadovoljni, to su i pogledale, tad smo radili sa savjetovačnom protiv nasilja u porodici i sve je bilo okej. Mislim, jednostavno, niko nije mogao da prepozna devojke. Ali na samom kraju tog dokumentarnog filma vide se siluete devojaka s leđa koje odlaze daleko. Dok su gledale taj film, devojke su se, jednostavno, same su se prepoznale. Mi smo tad shvatili da jednostavno i zaključili da uopšte ne treba da dajemo saglasnost, i ako se sećate, tada smo zajednički, praktično organizacije civilnog društva, institucije, se dogovorili da ne dajemo nikako saglasnosti da žrtve trgovine ljudima učestvuju u bilo kakvim medijskim emisijama. Onda posle toga, s tom naučenom lekcijom, da mi smo sve uradili, ali jednostavno devojke su sebe prepoznale i osjećale su se tužno i praktično ponovo istraumirane, a to nikako ne želimo, onda snimili film igrani. I onda je posle bio film Sestre, pa Posmatrači. Znači, jednostavno, ta strategija kako da mi zaštitimo žrtve i njihovu privatnost se menjala, da bi došlo do toga da mi danas imamo uputstvo, da imamo direktivu ministra vezano za odnose sa medijima, gde se to na jedan ozbiljan način predviđa i reguliše. E sad, to ćemo, mislim, kasnije, ali hoću da kažem što se tiče strateških aktivnosti 2017. godine, odnosno, ranije je počela da se priprema ta strategija. Još 2013-2014. godine mi smo, upravo imajući u vidu ova iskustva, zaključili da uprkos obukama namijenjenih medijima, u osnovnom prvi udžbenik za medije je napisala novinarka Jelena Bjelica, isto krajem 90. godina, čini mi se, i priručnici Astre, i obuke jednostavno za medije, i tokom zajedničkog programa, isto 2013-2014. ili 2012-2013. isto smo imali obuke za medije. Jednostavno, da dalje mediji i građani jednostavno ne razumeju problematiku tim ljudima i to je prepoznato u strategiji. E sad, nažalost,
nije se tu stanje nešto mnogo promenilo. Mi jesmo to prepoznali kao problem u strategiji i verujem da će i nova strategija koja se bude donela od 2023. godine takođe imati fokus na ovoj oblasti, pogotovo da se radi sa medijima i podizanje svesti javnosti i uopšte građana o pravu na privatnost žrtava trgovine ljudima. Eto, to ne znam da li još imam vremena za početak, ali takođe kancelarija i uticajući na prilikom programiranja projekata imamo u vidu i prava žrtava trgovine ljudima, a posebno je sada važan i projekat koji doduše sprovodi Ministarstvo pravde uz podršku OEPS-a, znači to je IPA 2016, gde bi trebalo da bude obuka, znači i predstavnika medija, ali i policije i tužilaca o pravima žrtava trgovine ljudima, posebno znači o delu prava na privatnost. Jeste, pričat ćemo... Eto, da, mislim da ovaj detaljnije možemo kasnije... Jeste, pričat ćemo i ovim nekim posebnim dokumentima koje... Jeste, ali i prilikom obuka Ministarstva unutrašnjih poslova, naše koleginice i kolege sprovode obuke osnovne bezbednosti dece. I u radu sa decom, kako na temu trgovine ljudima, tako i na temu zloupotrebe savremenih, zloupotrebe interneta, odnosno da širimo, odnosno delimo informacije deci i upozoravamo decu koje su sve mogućnosti zloupotrebe na internetu, kakve su rizici na internetu, i tu zajedno sa Nacionalnim kontakt centrom za bezbednost dece na internetu se praktično deca upozoravaju da onda sama štite na neki način svoju bezbednost, i to je sad sve ovdje povezano s ovim što si ti pričao, da nažalost danas sve više deca su ugrožena putem interneta. Ovaj deo moje priče je bio više usmeren ka realnoj, uglavnom od medija ugroženosti, ali Ministarstvo unutrašnjih poslova je podržalo film Europola, Say No, i preveden je na srpski jezik, i krajem prošle godine, čini mi se u oktobru, novembru, je pušten, nalazi se na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da pozivam sve, jedan segment i jeste zaštita privatnosti i bezbednosti dece na internetu. U svakom slučaju, ovo pitanje i ova tema je nešto što ćemo svi mi, sa čime ćemo svi mi morati da se pozabavimo mnogo više, čini mi se, u narednim godinama, i zbog, kako sam rekao na početku, tog neprekinutog razvoja komunikacionih tehnologija, i zbog toga što načini vrbovanja, različiti vidovi eksploatacije nasilja u online prostoru se takođe vrlo brzo razvijaju, dobijaju neke forme, neke oblike koji ranije nisu postojali, forme koji nisu ni regulisani, niti možda znamo na koji način da ih baš prepoznamo, i kako zapravo i raditi onda sa decom koja su žrtva tih različitih oblika zloupotreba na internetu, kao što je, ne znam, impersonacija ili doxing ili catfishing i razne neke vrste koje u stvari mi ne znamo ni kako tačno da razumemo, niti kako da ih prevedemo na srpski jezik, a tek onda zapravo da vidimo na koji način ćemo to regulisati u smislu legislative i na koji način se onda baviti sa žrtvama upravo tih vidova zloupotreba. E sad, ovo je bio i dobar šlagvort, i ovo, Mitre, što ste vi govorili, a i ja sam to pomenuo na početku, da se osvrnemo na tu medijsku sferu, odnosno da vidimo šta se to u stvari zbiva u medijima, zašto i kako se ta privatnost posebno žrtava različitih krivičnih dela krši u medijima, koliko je pitanje zaštite žrtava, bez obzira da li su one maloletne ili punoletne, u fokusu, koliko je to prioritet u radu medija i naročito regulatornih tela koje se bave ovom medijskom sferom, da li je ovo pitanje u stvari dobro i dovoljno regulisano zakonodavnim okvirom kakav danas postoji u Srbiji. Tu pre svega mislim i na krivični zakonik i na zakon o medijima i javnom informisanju. I ovaj, sad više nije novi, iz 2018. zakon o zaštiti podataka o ličnosti. Tako da, Sofija, eto, dakle, kakav je utisak, da tako kažem, koliko su ova pitanja prioritetna u radu medija i zašto to mogu da kažem iz perspektive onoga što Atina radi, smo svedoci da dugi niz godina zapravo ima veliki broj kršenja prava na privatnost žrtava u medijima.
Pa hajde da počnemo od toga da ne potrudit ću se da ne govorim o tome šta je moj utisak, zato što u Srbiji već dugi niz godina možemo da pročitamo razne analize medijskog sadržaja, znači dostupni su podaci. Ono o čemu mi govorimo kada kažemo da medijsko izveštavanje nije na zadovoljavajućem nivou, jeste bazirano na određenim podacima i analizama medijskog sadržaja koji mi kao građani Srbije imamo priliku da čitamo što u štampanim, što u digitalnim medijima. Kada kažeš da li ovo pitanje prioritet u medijima, najtačniji odgovor bi bio zavisi o kojoj vrsti medija govorimo i zavisi o kom tipu medija govorimo. Neki mediji strašno vode računa, oni su nažalost u manjini, njihov domet i količina ljudi do kojih oni dolaze je znatno niži od onoga što zovemo, hajde da kažemo, masovni mediji ili mediji iz kojih se većina građana Srbije informiše. Dakle, taj mali broj medija jako vodi računa o novinarskim standardima, jako vodi računa o etičkim kodeksima i strašno vodi računa o načinu na koji formuliše ono nešto što je u novinarstvu najvažnije, a to je priča. Odnosno, kako da vi donesete neku priču široj javnosti. S druge strane, kako sama trgovina ljudima ili bilo kakva zloupotreba dece ili žena, uglavnom kada govorimo o tim slučajima, govorimo o nekakvim slučajima nasilja. Sad to nasilje može imati najrazličitije oblike. Nažalost, u većini medija u Srbiji nasilje kao takvo se tretira na jedan vrlo senzacionalistički način i na način koji, hajde da kažem, popularno zovemo clickbait, odnosno da prikupi što više klikova kako bi mediji sam po sebi imao veću posjećenost i onda kada to postavite kao neku vrstu prioriteta, naravno da ova zaštita o kojoj govorimo, ovi problemi o kojima je Mirko malo pre govorio, padaju u potpuno drugi plan. Ono što jeste važno jeste da pomenemo na koga to na kraju dana ima najveći uticaj. To najveći uticaj ima na žrtve. Mirko je negde pomenuo situaciju iz filma gde su se žrtve prepoznale u filmu i zbog toga su se osetile uznemirenima i imale su prosto nedovoljno poverenja da će njihov identitet do kraja ostati zaštićen. Ista ta situacija je i sa medijskim člancima, sa inicijalima o kojima govorimo, sa slikama, sa raznim podacima koji zapravo vrlo lako mogu da dovedu do identifikacije. I ljudi imaju često tu, hajde da kažem, potrebu ili naviku, možda više, da krenu od sebe i da kažu pa dobro, ali meni ovi podaci ništa ne znače. Kao ja ne bih mogao da identifikujem. Ali nije sve o nama lično koji čitamo. Tu govorimo o zapravo okruženju te žrtve, ako iz male sredine nekomu može zaista oblik ruke, silueta tela u kombinaciji sa godinom rođenja ili inicijalima, zaista da zapravo služi i da bude sasvim dovoljna da otkrije identitet žrtve. To najčešće ne mora da bude ni boja glasa. To može da bude način na koji neko govori. Kao što znate, svi mi imamo jako specifične načine na koje se obraćamo, na koje iznosimo neke stvari i priče. Moji prijatelji iz mog okruženja, koliko god da mi maskirate glas ili da mi zamutite lice, mogu prosto po načinu konstruisanja rečenica da zaključe da sam to ja ili da im se javi instinkt da to mogu biti ja. U tom smislu je možda važno da kao čitalac ili kao neko ko konzumira taj sadržaj uzmete sebe kao parametar i da shvatite da to vrlo lako može da se desi i nekom drugom. To je taj neki vid senzitivizacije koji nama fali. Fali nam u građanskom smislu, ali fali nam u medijskom smislu. Mediji, za razliku od običnih građana, i ja bi se tu sad fokusirala, mediji imaju mnogo veću odgovornost. S druge strane, bilo je govora i o tome da to nisu samo stvari, hajde da kažem, individualnih medija. Znači, mi imamo nekolicinu medija koja strašno vodi računa o tome, koja se drži profesionalnih standarda, koja ih unapređuje u skladu sa razvojem tehnologije, što je zapravo takođe vrlo važno, jer ono što moramo da imamo u vidu jeste da tehnologije ne samo da se neprekidno razvijaju, nego brzina i pravci u kojima se one razvijaju često idu tim tempom da mi ne stižemo da kreiramo nove mehanizme koji mogu da zaštite žrtvu ili određeni slučaj od toga da pojedine detalje shvati neko ko ne bi trebalo. Tako da, to je ta neka brzina s kojom se mi takmičimo, a gde negde smo uvek u zaostatku. I mislim da to kao gomila priručnika koje imamo, oni jesu dovoljni. Mislim, to je ono o čemu ja stalno govorim. Mi imamo dovoljno i analize, mi imamo dovoljno priručnika. Naravno, oni moraju biti unapređeni u skladu s ovim razvojem o kojima pričamo i u tom smislu mora da dođe do njihovog unapređivanja. Ali količina edukacija smatram da je i dalje nedovoljna. S druge strane, mislim da taj neki samoregulatorni moment među medijskom zajednicom
samom, pošto ja negde više verujem da kao mi imamo zapravo medijske zakone koji su vrlo jasni po pitanju toga šta se smatra etičkim zapravo izveštavanjem i šta je dopušteno, šta nije dopušteno. Ali ono gde zakazujemo jeste, hajde da kažem, taj neki sistem sankcije i zapravo gde regulatorna tela ne rade dovoljno dobro svoj posao ili zapravo odreaguju tek kada postoji jako veliki medijski pritisak i kada postoji organizacija koja je, hajde na neki način da kažem, skrenula pažnju u regulatornom telu o nekom slučaju. Mi smo samo u poslednjih nekoliko meseci, ovo nisu bili slučajevi, hajde da kažem, trgovine ljudima, ali jesu bili slučajevi gde smo imali mlade osobe koje su zbog onoga što im se dešavalo u digitalnom okruženju počinile samoubistvo zbog načina na koji je kasnije to izveštavano u medijima, sigurno njihova porodica nije bila u najzavidnijem položaju. To su neke stvari o kojima treba da vodimo računa. A ono što bih ja ostavila za negde drugi deo panela jeste da kada govorimo o deci žrtvama nasilja, kada govorimo o ženama ili o mladim devojčicama, mi ne možemo samo da uključimo edukaciju mladih ljudi, u smislu koji mogu biti potencijalne žrtve, mi moramo da uključimo edukaciju roditelja i širih članova porodice. Zato što taj generacijski jaz koji trenutno postoji između mladih koji koriste tehnologije na određeni način, koji su sami tim izloženi da postanu žrtve, nije nešto najčešće što njihovi roditelji mogu da razumeju i što mogu da razumeju količinu opasnosti koju iz tog prostora može da vreba. Ja često to poredim sa tim da kada sam ja bila u osnovnoj školi, ja se sećam tih intenzivnih kampanja Recite ne drogama, koje su bile toliko intenzivne, česte, imali ste ih stalno. I ja stalno govorim da ta vrsta kampanje, koliko god nama delovala neinventivno ili nekreativno, ali kada govorimo o zaštiti privatnosti mladih i njihovom ponašanju na internetu, ona mora da postoji. Mislim, mi mladi, prva stvar koju rade kada dođu u osnovnu školu, gledam po svojim bratanicama, sestrama, oni uzmu, njima je ceo svet mobilni telefon. Apsolutno. I ja nisam neko ko misli da je to a priori loše. Prosto, to je pravac u kom se svet razvija. Međutim, upravo zbog toga, ako to prihvatimo, ako se ne bavimo samo čistom kritikom, eto, mladi su samo na internetu, samo čitaju, samo ovo, samo ono, ne druže se, mi ne priznajemo tu jednu bitnu činjenicu, a to je da je digitalni prostor deo njihovog života u kome oni bivaju osramoćeni, poniženi, uvučeni, postoje žrtve trgovine ljudima. Mi moramo da uvažimo tu činjenicu u skladu sa tim da se ponašamo. Tako je, tako je, tako je. Mi smo i u onom, hvala Sofija, mi smo i u onom delu 16 dana aktivizma prošle godine upravo se osvrnuo na to i jedna od poruka tada je bila, a ta poruka rezonira naravno i sada i u godinama pred nama, da je virtualno stvarno i sve više je stvarno. I mi ne možemo da govorimo da to što se dešava u virtualnom prostoru ostaje u virtualnom prostoru, pa čak i da ostaje, ali vrlo često ne ostaje, nego ima zaista razne reperkusije, često vrlo štetne i na stvarne živote i na stvarne aktivnosti, na stvarne procese, odnosno stvarne, kad kažem stvarne, mislim ove u fizičkom svetu, svih onih koji su u tom virtualnom, ne samo deca, nego svi mi. Svi mi smo manje ili više u tom virtualnom svetu, pa evo i kroz ovaj panel sad danas, hteli to ili ne. Važna pitanja si dotakla, nije problem samo to što neka osoba može da se identifikuje, nego je problem i to što u nekim medijima, nažalost, se ne ostavlja prosto da se sumnja o kome se radi, nego se lepo napiše žrtva, ime i prezime i postavi se fotografija. To je još jedno možda pitanje na koje bi trebalo... To je eksplicitan oblik, da kažem, kršenja privatnosti u tom nekom smislu i to definitivno jasna situacija na koje bi regulatorna tela trebalo i sama da reaguju, a ne samo da se čeka povratna informacija od ostalih aktera. Tako da to je ono gde mi negde zakazujemo i ta neka, hajde da kažem, unutar medijska kontrola, unutar medijske zajednice mora biti jača, ali da bi ona bila jača, pitanja zaštite podataka o ličnosti i privatnosti, posebno žrtava određenih krivičnih dela ili pripadnika osetljivih i pripadnica osetljivih grupa, ona mora biti postavljena kao prioritet i kao ono kondicio sine qua non. Znači, bez toga ne možemo dalje da razgovaramo. Ovo pitanje kampanja i to podsjećanje na neke prethodne kampanje je u stvari šlagvort za ono što sam želeo da vas zamolim, zapravo da kroz ovaj razgovor razmišljate i o nekim možda preporukama. Šta bi to načelno ili možda konkretno bilo dobro da svi mi kao zajednica koja se bavi ovim pitanjima i koja želi da se zloupotreba dece i na internetu i uopšte
smanji, šta bi to bilo dobro, šta bi to bilo moguće da, da se zajednički uradi u narednim mesecima i godinama. Ali pre toga, naravno, da se osvrnemo i na ono što radi Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima. I evo da, da pitam Miroslava zapravo koliko je, nekako da, da probam da, da, da ovo za početak bude slično pitanje za sve, koliko je u radu centra pitanje privatnosti žrtava ili osoba koje su u riziku, s obzirom da vi imate veliki broj prijava sumnji na trgovinu ljudima, a nisu sve od tih prijava urodile formalnom identifikacijom, da tako kažem, odnosno da su osobe bile prepoznate kao žrtve trgovine ljudima. Koliko je pitanje privatnosti, zaštite njihove privatnosti u radu centra, u komunikaciji sa drugim akterima, sa drugim državnim institucijama prioritet i kako u stvari centar štiti privatnost žrtava? Da, jako bitno pitanje, posebno pošto govorimo ovde o deci, a imamo taj statistički podatak da proteklih ono, 5 godina, otprilike svaka druga žrtva trgovine ljudima je dete. S tim što smo imali, recimo, prošle godine jedan mali pad udela dece među žrtvama, pa onda u poslednjem kvartalu jedan nagli skok opet udela dece. Dakle, to je jako važno pitanje. Naravno, ono je regulisano i međunarodnim propisima i domaćim zakonima. Govorili smo o zakonu o zaštiti podataka o ličnosti i kroz zakon o socijalnoj zaštiti i kroz standardne operativne procedure. Mi imamo i neke naše interne propise koji to uređuju, ali ne bih baš nešto previše da ulazim u detalje da smaram sa time. Šta je bitno? Nekako kad se gleda koji su uzroci, kako dolazi do otkrivanja tih podataka, otprilike postoji nekoliko tipičnih uzroka. Jedan je zla namera. I to je ono što rade trafikeri i što koriste da ucenjuju žrtve. Drugi je neznanje ili nemar. I to je ono što se dešava i među nekim službenicima u državnoj ustanovi, među aktivistima. Ljudi jednostavno iz nehata greškom otkrivaju, odaju neke podatke. Tako da, trudimo se s jedne strane zašto sarađujemo sa velikim brojem aktera i kada je u pitanju zaštita dece, mi sarađujemo i sa policijom, i sa tužilaštom, i sa centrima za socijalni rad, i sa nevladinim organizacijama, i sa brojnim ustanovama socijalne zaštite. I ta saradnja se odvija tako što mi jednostavno moramo određene podatke svima njima da šaljemo. I onda se uvek zapitamo šta je to što je minimum koji je njima potreban da obave svoju funkciju. A da opet zaštitimo podatke o ličnosti naših korisnika. A s druge strane, to je jedan način na koji mi nekako sebe ograničavamo i regulišemo svoj rad. A s druge strane, pokušavamo da edukujemo naše saradnike iz drugih ustanova, jer nekako to je još jedan razlog zbog čega se otkrivaju podaci o ličnosti znatiželja. To je ono u ljudskoj prirodi, to je ono zašto svi zastanemo malo kad vidimo neki bombastičan naslov iz Crne hronike, koliko god ono prvi impuls bude da sklonimo glavu, uvek je posle vratimo na taj naslov. I mi se susrećemo sa time da ne znam, radnica iz Centra za socijalni rad ipak voli da čuje možda i nešto više iz te priče, da je nešto zainteresuje, da recimo doktorka u bolnici kad odvedemo korisnicu, pa sad ona na osnovu toga što je žrtva trgovine ljudima ima neka prava, kad je u pitanju zdravstvena zaštita, pa mi moramo s te strane da obavestimo ili moramo da upozorimo recimo ginekologa da bude posebno obazriv, ali on opet ne mora da zna do detalja šta se dogodilo sa tom korisnicom. Jel? Tako da, to su neka dva pravca na kojima radimo. S jedne strane, regulišemo sami sebe, a s druge strane, pokušavamo da naše saradnike osvestimo na ovu temu. A hteo bih još nešto da kažem, ova Sofijina priča o medijima me je inspirisala. Hteo bih da kažem kako to izgleda u praksi, kada se namerno ili nenamerno odaju informacije, odnosno podaci o žrtvi. Mi smo imali jedan slučaj, to je jedan od najpotresnijih slučajeva u istoriji centra, i tu smo radili zajedno i sa Tinom i naravno sa kancelarijom. U pitanju je bila devojčica koja je seksualno zlostavljena od strane oca i on je nju primoravao da pruža seksualne usluge drugim muškarcima. Taj slučaj je dospeo do medija. I ja sam pokušao da napravim neku analizu, da vidim šta mogu od njoj da saznam iz medija. I našao sam nekih 20
tekstova na različitim portalima i neke priloge iz različitih emisija. I sad se otvorio sam prvi tekst. Prvo što mi izašlo, izašla je fotografija tog oca zlostavljača sa zamućenim licem. I onda je prvo palo na pamet, da, jeste zamućeno lice, ali vidi se njegovo telo, vidi se frizura, fotografija je načinjena u njihovoj kući, vidi se interijer kuće. I onda sam pomislio, pa to nije dovoljno, treba još više nešto da se sakrije. Međutim, kad sam krenuo da scrollujem dole, video sam prva rečenica, njegovo puno ime i prezime, koliko ima godina i gde živi. U pitanju je neko malo se. I u suštini, faktički, tu sam mogao odmah da završim to malo istraživanje. Jel? Ali, kad sam nastavio dalje da čitam, šta sam ja sve mogao tu da otkrijem o toj, da saznam o toj devojčici? Da saznam kako se zove i preziva njen otac. Da saznam kako se ona preziva. Da saznam koliko godina ima njen otac. Da saznam koje godine je ona rođena. Koliko ima godina. Da saznam prvo slovo njenog imena. Da saznam ime mesta u kome ona živi, koje je jako malo mesto. Da saznam kako izgleda njena kuća spolja. Kako izgleda njena kuća unutra. Da saznam, to su samo one stvari o njenom identitetu. Mislim, svakom je bilo jasno i u tom selu i u tom okruženju. A plus, kada gledamo informacije koje su oni izneli, tačne ili netačne, o prirodi tog traumatičnog iskustva, to je tek bilo katastrofalno, reči koje su oni, termini koje su upotrebljavali, onda nekakvi citati navodni tog zlostavljača, pa onda citati komšija, rođaka, koji malte ne osuđuju devojčicu. Mislim, to je bilo prilično onako degutantno. I kao posledicu toga imamo neku vrstu ostrakizma te devojčice, jer je ona na taj način zauvek proterana iz tog mesta u kome je živa. Pričat ćemo o tome zapravo šta znači otkrivanje identiteta ili okolnosti eksploatacije za samu žrtvu i kakve to reperkusije ima na mogućnost, ono što sam na početku pomenuo, da se ona oporavi, bez obzira, kao što ti kažeš, da li su ti podaci koje nalazimo u medijima tačni ili nisu tačni. Dakle, dovoljno je samo da se dete identifikuje, odnosno da je odredivo, kako je zakon takođe kaže, pa da imamo problem, odnosno da se okolnost značajno usložnjava za njen oporavak, bez obzira kažem da li je išta tačno od toga što je napisano u medijima apropo preživljene eksploatacije ili nije. Kažem, vratit ćemo se na to kakve su sve posledice takvog izveštavanja na rad sa žrtvama i da pitam Sašu kako zapravo zaštita privatnosti dece u Srbiji izgleda iz ugla civilnog društva. Kao što smo rekli na početku, MOC okuplja veliki broj organizacija koje se bave zaštitom dece. Koliko je ovo pitanje dobro ili dovoljno ili nedovoljno tretirano u zakonodavstvu kod nas? Ja bih podsjetio, recimo, da je prošle godine Komitet za prava deteta Ujedinjenih nacija doneo jedan komentar, broj 25, koji se upravo odnosi na prava dece u digitalnom prostoru i u kome se, između ostalog, zemlje potpisnice Konvencije o pravima deteta, a Srbija je jedna od njih, pozivaju da razviju svoje zakonodavstvo u ovoj oblasti, odnosno da donesu rešenja koja će da štite ili makar da unaprede zaštitu dece u online prostoru i da ih, koliko je to moguće, sačuvaju od svih tih rizika, a onda i od tih negativnih oblika korišćenja interneta, raznih tih vrsta zloupotrebe koje smo takođe pomenuli na početku. Dakle, iz ugla civilnog društva, kako izgleda ova tema u Srbiji? Dakle, da li je ona dovoljno dobro zakonski regulisana i u tom smislu šta može da se promeni na bolje? Da. Hvala Milana i na pozivu i na prilici da pričamo na ovu temu. Tema privatnosti dece je važna za nas, za udruženja koje radimo sa decom, iz očiglednog razloga, jer radimo sa njima direktno ili indirektno. Mreža u ovom trenutku ima preko 100 članica. Ako su u svojoj mreži, van toga, u samo našoj zemlji postoji na hiljade udruženja i većina tih udruženja je zapravo nastala iz te neke potrebe, inspirisana je problemima koji se vide da postoje
u zajednici, u porodici, sa decom. Dakle, jedna, pre svega, onako, altruistička potreba većine ljudi da na jedan organizovan način odgovori na potrebe, probleme dece. Međutim, vremenom smo došli do toga da možda upravo i u tome, kad postoji najbolja namera da se pomogne deci, da i u takvim formama organizovanja neko pruža i predstavlja se neko ko želi da pomogne ili da može doći do problema, do zloupotrebe i podataka i same dece i da se zapravo i u tim udruženjima može doći do zlostavljanja, do eksploatacije, do iskorišćavanja. Dakle, nijedan oblik, nažalost, udruženja, rada, koji ima tu neku nameru usmerena zašto dece nije imun od problema, od zloupotrebe, od iskorišćavanja. Dakle, ne samo na lokalnom, ne samo na osnovnom nivou, nisu imune i do nas dolaze kao skandalozne informacije o tome i istorijski zapravo da se u nekim i verskim organizacijama sprovodila, i vidite to sistematično, da je to postojalo, da postoji neko zataškavanje u međunarodnim organizacijama. I zbog toga u jednom trenutku, kao reakcija na sve te probleme, i u vidu maltene pokreta, došlo do toga da svaka organizacija koja radi sa decom, udruženje, na bilo kom nivou, treba da se obaveže i da vodi računa o tome da njene aktivnosti, zaposleni, budu bezbedni i sigurni za svako dete. Dakle, mi mislimo da je to očigledno samo podrazumevajuće, ali očigledno nije. Da samo nabrojim dva primjera iz Srbije, znači iz prošle godine, školica glume i jedan istraživačka stanica koja je onako decenijama okuplja i radi sa decom i gde su neke stvari došle do javnosti koje ugrožavaju njihovu reputaciju, odnosno gde mi saznajemo da su deca bila izložena seksualnom zlostavljanju i iskorišćavanju. Dakle, neophodno je da svaka organizacija razvije nešto što bi bilo politika očuvanja bezbednosti i sigurnosti svakog deteta, što znači da aktivnosti zaposleni ne naude detetu, ako do toga dođe, kako reagovati i ako saznamo na koji način i koga obavestiti. I tu dolazimo i do tog jako važnog pitanja. Znači, mora da postoji, da vodimo računa, da ti postupci, te procedure se sprovode na način koji je poverljiv i na način da se ne nanese veća šteta detetu ili mladoj osobi koja je žrtva. I mi obično ne razmišljamo o tome da postoje brojni razlozi i da neko to ne prijavi. Znači, mi se nekako onako, sa strane, kad posmatramo, pitamo se zašto su toliko dugo ćutali. A ne razmišljamo da postoje neki razlozi da na prvo mesto to dete ne prijavi, a na drugo mesto da postoje i okolnosti da kolege isto nekako nisu spremni. Znači, možda prosto da, eto, pričam i o tome otvoreno, da iako su situacije koja je nepovoljna po samo dete, da budemo svesni da će verovatno veliki broj kolega pokušati da to na neki način ne govori o tome, ne sakrije, jer se boje ne znam, osude, nisu sigurni, boje se za reputaciju i mi smo i videli da je zapravo reputacija jedne organizacije, jedne institucije koja decenijama radi u jednom trenutku ugrožena i da su se ljudi unutar te organizacije zapravo plašili da ako se za to sazna, da će to biti ujedno i kraj. Zbog toga moramo da budemo otvoreni da uvek rizik postoji i da je na nama da te rizike smanjimo i da učinimo sve da se prosto preveniramo, da uspostavimo neka pravila unutar same naše organizacije. I ono što se tiče sad zakonskog okvira, on mora da se menja, da bude afirmativan i da, mi smo u toku sada jedan proces, naša organizacija u saradnji
i sa UNICEF-om, sprovela jednu analizu da vidimo gde su te, nazvali smo ih sive zone, upravo u tom zakonodavnom okviru. Mi o tome ne razmišljamo, ali imate masu organizacija, preduzeća koja dolazi direktno ili indirektno u kontakt sa decom. I mi to sve shvatamo nekako olako ponekad, ali kad se neke stvari dese, onda vidimo da zašto su nam te sada sive zone jako važne. Dakle, organizovanje različitih događaja za decu, kampovanja, različite školice, dakle, prevoz dece, vodiči, nekako kao, pa zašto bi on sad morao da bilo šta zna o, ne znam, zaštiti ili zašto bi morao da znao kako da brinemo o bezbednosti i sigurnosti deteta, ali kad vidimo šta sve može da se desi, dakle, uvek je potrebno zapravo pričati i ukazivati na te stvari, na potencijalne rizike od toga šta može da se desi. I tu je ovo dobra prilika da se informišu i pozovu i sami roditelji, da se stvara taj zahtev i sa strane i od strane roditelja. Vama je, znači, na prvom mjestu svakom roditelju bitna bezbednost i sigurnost deteta. I hajde da, ono, prosto pitate, proverite kad šaljete negdje dete, da li imaju neku proceduru, da li imaju neki postupak koji će sprečiti, umanjiti rizike za bezbednost i sigurnost deteta i na taj način učiniti da prosto i udruženja i taj poslovni sektor koji se bavi pružanjem usluga deci ozbiljnije pristupi tom problemu i da vidimo na koji način i ta zakonska regulativa može da se unapredi. A onda druga stvar je kako da se posle primenjuje. Naravno, važna je informisanost, važne su obuke, važna je edukacija, o čemu govorimo. Možda da se nadovežemo sad, i ti si pomenuo koliko je kompleksno pitanje kako prijaviti, zašto se nije prijavilo odmah, ali recimo vi ste podneli veliki broj prijava za kršenje u medijima, Savetu za štampu, pa možda da se osvrnemo na to kakvi su zapravo dometi tih postupaka i koliko tu civilni sektor ali svi mi zajedno možemo da učinimo da opet, kažem, se smanji ovaj problem. Pa, tu se vidi uloga udruženja kao nekog korektivnog faktora, jer je podsjećanje javnosti, ukazivanje na neke probleme. Ljudi su svesni da mi budemo otvoreni, ali biramo da okrenemo glavu, često. Znači da budemo otvoreni, iskreni, mnogo je lakše prećutati, mnogo je lakše skrenuti pogled, jer ukoliko ste glasni, ukoliko skrenete pažnju, onda je teret dokazivanja na vama, pitate se šta mi je ovo trebalo u životu i bolje da ćutim, bolje neka se neko drugi bavi, a ko je taj neko drugi. Zbog svega toga i postoje ta potreba da postoje neka regulatorna tela, samo regulatorna tela kao što je Savet za štampu. Dakle, to je dobra inicijativa da ljudi koji iz te sfere medijske, štampane, imaju svoje telo za samoregulaciju, da imaju neki svoj kodeks. Ali oni imaju neka svoje ograničenja u smislu da mi, recimo, ako primetimo u medijima neki individualni problem i da je privatnost deteta ugrožena, otkrivena, nemamo mogućnost da u ime tog deteta ili u ime te porodice skrenemo pažnju, nego moramo da se dovijamo i da kažemo ovo što smo mi videli, iako je pojedinačan primjer individualni, mi moramo da prikažemo to kao problem sve dece, što na kraju krajeva i jeste problem za svako dete u našoj zemlji. I onda ukazujemo da je to kršenje i konvencije prema deteta i da je to kršenje i kodeksa samog novinara i ukazujemo na kršenje zakona o medijima i na posljedice koje sve to može i ima na pojedinačno dete. I ono što mi je sada zanimljivo, i kolega je to pomenuo, da dolaze informacije do medija iz istrage. I sad, kako dođu, naivan sam, ne znam, znači kako dođu informacije koje ne bi smele da dođu do medija ili mediji izmišljaju. Znači, mi smo prošle godine imali
te slučaje, mislim, prošle godine, imat ćemo uvek, nažalost, imali smo te primere pojedinačne. I sada je tu pitanje gde je ta granica između potrebe javnosti da zna, znači postoji neki problem, trgovine ljudima, seksualna eksploatacija, seksualno zlostavljanje deteta, pedofilija, znači to su problemi koje pogađaju svako dete, svaku porodicu i svako društvo. I sada treba o tome da pričamo. Ali gde je sad tu granica i na koji način govoriti i pričati o tom problemu kao problemu koji je važan za jedno društvo? A i koliko nam je informacija potrebno, a gde je tu, da li nam je potrebno stvarno da kada govorimo o tim stvarima, da vidimo i sliku tog deteta i da prolazimo kroz traume tog deteta i da se to nekako je dehumanizujuće i možda treba reći ljudima onako brutalno i otvoreno, zamislite da je to vaše dete, kako biste se osjećali da neko na taj način priča o vašem detetu. Ne znam, možda treba stvarno biti malo otvoreniji i pričati otvorenije i nazivati stvari pravim imenom i nekako ne truditi se da zaštitimo tu javnost i neke ljude, nego reći ovo je brutalno, ovo je strašno, ovo je zločin i ovo je ne, vi ste lešinari i da nam stvarno moramo da znamo sve te detalje kroz koje neko dete prošlo, da bismo šta, zadovoljili tu neku prokletu iskonsku radoznost ljudsku. Da, to je sad pitanje pristupa, da li i kako treba da se menja. I pričat ćemo šta je od tih posledica u stvari, šta se dešava žrtvi, jel, kad dođe do primene identiteta, Sofija htjela se nadoveže. Jasno, zato što su rečene jako, jako važne stvari. Pošla bih samo od toga kada je pomenut primer da mediji često izmišljaju informacije ili cure do medija informacije iz istrage. Ovi slučajevi o kojima mi govorimo kada su deca u pitanju trgovina ljudima i ta vrsta krivičnih dela nisu jedina dela gde mi imamo primjer u ovoj zemlji da informacije iz istrage cure do medija. A to je nešto čime treba država da se bavi i o tome treba otvoreno govoriti. Tu su dometi nas kao predstavnici nezavisnih medija, civilnih organizacija jako mali. Odnosno, to je nešto što ako imamo slučaj curenja informacije iz medija, država time iz istrage ka medijima, iako informacije koje su poverljive dolaze do javnosti, to je nešto za što takođe naši zakoni propisuju određene postupke i procedure, oni samo moraju da se primenju. Druga stvar koja je takođe važna, mi imamo tu, dakle, odgovornost države koja mora biti veća i ona mora prosto biti agilnija i postupati u skladu sa sobstvenim zakonima kada postoji jedna ovakva situacija. Druga stvar, odgovornost novinara. To nije nešto što je strano, nije nešto što ne postoji, nije nešto što se u našim zakonima ne pominje. Svi novinari imaju izvore, kontakte od kojih dobiju informacije, različite stvari. Međutim, da li to znači da svaki novinar treba da objavi svaku informaciju koju dobije, recimo, od svog izvora koji ima u Ministarstvu unutrašnjih poslova? Apsolutno ne. Novinar je odgovoran za informaciju koju objavi. Ukoliko je izvor prekršio zakon i podelio informaciju na novinaru, mi imamo tu kao taj neki izuzetak, taj neki javni interes koji stalno mora da se odmerava šta je ono što štitimo. Ali ako nama potpuno jasno u svakom trenutku, kao i kada govorimo o slučaju Petnica, ne možemo mi da stavimo zaštitu reputacije bilo kog tela na ovom svetu ispred bezbednosti naše dece. I mislim da ne postoji ni jedna osoba, niti građanin, niti građanka u Srbiji koja bi mogla da pristane na tako nešto. Tako da moramo uvek da nam bude jasno šta je vrednost koju branimo i šta je vrednost koja je apsolutna u tom nekom odmeravanju. Novinari jesu odgovorni za ono što objavljuju, novinari jesu odgovorni kada objave lažne informacije, novinari moraju da proveravaju svoje izvore i moraju da razmišljaju informacijama koje objavljuju. Druga stvar. U Zakonu o javnom informisanju mi takođe imamo negde propisan i taj odnos urednik-novinar. Ukoliko urednik od novinara traži da uradi nešto što je etički neprihvatljivo ili što je u suprotnosti sa Zakonom o slobodnoj informaciji, novinar ima pravo da odbije taj zadatak. Znači, ne možemo samo da govorimo to kao država da uradi ovo, država, to je apsolutno tačno potrebno i o tome moramo da govorimo. Ali mi imamo i odgovornost kao pojedinci ili kao profesionalci koji se nalaze na određenim pozicijama. I zbog toga ja stvarno verujem da mi, kada govorimo o bilo kojoj temi, treba da govorimo na način da niko nije potpuno nemoćan. Svako ima neku malu vrstu moći koju može da upotrebi u određenom trenutku, koja može da doprinese
boljem izveštavanju o žrtvama trgovine ljudima, zaštiti u krajnjoj liniji neku osobu i to je ta odgovornost o kojoj moramo stalno da pričamo. I ona postoji, ona je propisana zakonom, ali iz nekog razloga se mi pravimo kao da su ljudi tako apsolutno neodgovorni i da nemaju pravo da kažu ne. Da. Apsolutno imaju i nekada su dužni i obavezni da kažu ne. Isto tako i novinari koji pišu o ovakvim temama i koji dovode u krajnjoj liniji do situacija o kojima je bilo reči. U slučaju Petnice imali smo situaciju gde su mediji samo u jednom momentu više izveštavali o tome da je potrebno da postoji tendencija da se uništi Petnica, a nismo pričali o tome kako da je unapredimo, kako da je učinimo boljom. S jedne strane, grozno je to što se dogodilo, ali dobro je što smo saznali da se događa, jer smo dobili kao društvo priliku da mesta o kojima je bilo reči, gde naša deca borave, provode vreme, uče, gde sede sa nekim ljudima koji doživljavaju kao autoritete ljude od poverenja, kako da ona postanu bolja, kako da im se unaprede procedure. Znači, mi moramo prosto da počnemo da razmišljamo o tome da deca mogu biti izložena nasilju čak i u krugovima poverenja i da preduzmemo ono, uvek će rizik postojati, ali da radimo na tome da preduzimamo sve neophodne korake da njihova zaštita bude veća. I isto to se odnosi na medije. Naprimjer, BIRN je prošle godine organizovao 3 treninga za mlade novinare iz celog regiona koji su se ticali zapravo izveštavanja o žrtvama trgovine ljudima. I tu je potrebna sad saradnja negde medija i organizacije koje se bave ovim stvarima. To su neke saradnje koje su užasno važne, gde postoji neko znanje koje mediji nema, a želi da ga uveze i stekne i da negde ga prenese svojim novinarima i drugim novinarima, mora da postoji ta razmena znanja i veština, konstantna. Tako je. Tako da to je isto nešto. Mislim, što je u svakom slučaju, tabu, nasilje ne sme da bude tabu, bez obzira gde se dešava, u kakvom okruženju i kojoj instituciji, koliko god ona bila renomirana i prirasla mnogima za srce. Tako je, ali to što ono srce nije tabu, ne znači da o njemu treba da izveštavamo kako god. Tako je, i veliki broj ovih stvari u kojima ste pričali je zapravo i zapisan u kodeksu novinara Srbije. Tako je. Još jednom da podsjetim naše gledaoce koji nas prate preko YouTube-a, ako ste se uključili kasnije, znači možete da postavite pitanje u onom delu za komentare, pa ako i bude, to, i ako bude vremena, nadam se će biti, postavit ćemo ih i našim panelistima. Pitanje sad za Mitra, govorili smo eto o ovoj regulaciji, niz problema je tu pomenut, o problemu curenja informacija također se govori godinama i država je to prepoznala i ugradila u neke svoje strateške akte u prethodnim godinama. MUP je doneo različite proceduralne akte, kao što su standardne operativne procedure, ali neka uputstva. Kakav je domet tih dokumenata u smislu zaštite privatnosti ili zaštite informacija do kojih MUP dolazi da one ne završe u medijima ili da se ne otkrije identitet tamo gde to ne treba da se desi? Prvo moram da kažem nešto, da sam prilično siguran da policijski službenici i tužioci koji rade na otkrivanju, gonjenju, spašavanju žrtava trgovine ljudima, nikako ne žele da se, kada oni završe posao, kada dođemo do žrtve, kada spasimo žrtvu, kada uključimo centar, kada uključimo organizacije civilnog društva, da je neko dodatno ugrozio. Znači, ti policijski službenici i tužioci i mi svi u lancu bore protiv drugim ljudima, mi smo duboko svesni da ako smo je spasili, ne želimo nikako da je izlaženo ponovo opasnostima, pretnjama i ugrožavanju bezbednosti i ponovo diskriminaciji i ponovo preživljavanju i traumama u krajnjoj stanci. Znači, to je ovo što se tiče curenja, ne znamo odakle, ali jednostavno ti politički službenici, sve ove naše institucije, jednostavno one su duboko svesne i zato se i bore protiv toga, zato što je to bilo ugroženo osnovno ljudsko pravo, je li tako? Tako je. Trgovina ljudima nije samo zločin protiv čovečnosti, nego i osnovno ljudsko pravo. To sam mora da prokomentarišem, da ne bi bilo, kako rekao, uopšteno curi. Pa od koga curi, ne znam. Ove jedinice specijalizovane i specijalizovane, mi imamo u višim tužilaštvima specijalizovane tužioce za trgovinu ljudima. Imamo specijalizovan centar, imamo specijalizovane organizacije civilnog društva. To je nešto sam teo da jednostavno prokomentarišem da bude jasno. Što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, mi smo kroz IPA projekat, znači odnosno twinning, sa kolegama iz Austrije i Slovene počeli da radimo to uputstvo o postupanju u slučajima trgovine ljudima. I imajući u vidu da mi poslednjih godina i na našim sastancima koji imamo na posebnoj radnoj grupi smo ukazivali na ove baš pojedinačne slučaje koji su drastični, u nekom ranijem periodu mi smo razmišljali da
Jednostavno, nema onda nikakve razlike između trgovca ljudima koji eksploatiše ranjivo žrtve i medija koji eksploatišu takođe za sticanja profita ranjivo žrtve. Znači, mislim, čak je to skoro i isti zločin. Mi smo onda ugradili u to uputstvo koje obavezuje sve zaposlene u Ministarstvu unutrašnjih poslova, znači ne samo ove specijalizovane jedinice za borbu protiv ljudima, nego i naše odeljenje za medije i komunikacije i naše portparole u ministarstvu, u policijskim upravama. I evo, ja ću sad pročitati, to je tačka 16. Uputstvo je ministar doneo 15. novembra prošle godine, znači stupilo je na snagu. Relevantno je za ova naša pitanja, znači ova tačka, i posle ću još reći nešto. Evo, baš ću da pročitam, da vidite kako je napisano. Znači, zaposleni će prilikom pripreme saopštenja za javnost voditi računa o pravima žrtava trgovine ljudima, posebno zaštiti njihovog dostojanstva, fizičke bezbednosti i psihičkog integriteta, kao i prava žrtve u vezi sa zakonom o zaštiti podataka o ličnosti. Pored toga, i to smo mi svi kroz projekat IRC zajedno pripremili praktično i dogovorili da sve institucije koje dolaze prve u kontakt sa žrtvama trgovine ljudima ili pretpostavljenim žrtvama daju tim osobama informacije o pravima žrtava trgovine ljudima. I prilog ovog uputstva... Jeste, mi smo tu ugradili upravo i pitanje privatnosti, odnosno zaštite. I prilog ovog uputstva je i te informacije za osobe sa iskustvom trgovine ljudima i između ostalog, znači, predviđeno je pravo na poverljivost i privatnost. Po uputstvu je svaki policijski službenik koji dođe u kontakt sa pretpostavljenim žrtvama trgovine ljudima dužan da uruči ovo pisano uputstvo, ove informacije, i ono je okačeno, namerno je oštampano ovako crno-belo, da može lako da se oštampa, okačeno je na intranetu, i preveli smo u podršku GIZ-a, znači IRC je preveo na engleski, a GIZ je preveo još na 15 jezika. I, znači, imamo pokriveno, da kažem, u poslednjih godina se nalazi, odnosno, jezike žrtava trgovine ljudima, a u toku je prevođenje i na vijetnamski ove informacije. Tako da, što se tiče instrukcija, takođe, nešto što je veoma važno pomenuo, sam ministar je doneo skoro i direktivu o postupanju sa medijima, a to postoji u ministarstvu, kako sam ja u ministarstvu, znači od kraja, od 1997. godine. Da, jednostavno, policijski službenik ne može komunicirati sa medijima, bez saglasnosti. Mislim, to je odvek poslova Ministarstva unutrašnjih poslova i svako komuniciranje sa medijima, pogotovo je eventualno nešto što je ovakvog tipa, je praktično povreda službene dužnosti, a da ne kažem, možda čak i neki elementi krivičnog dela. U svakom slučaju, vodi se računa o tome, propisano je i ovom poslednjem direktivom, da portparoli, odeljenje za medije, znači, mogu isključivo u saglasnost, znači, istupati u kontaktu sa medijima, i u krajnjoj instanci tako sam i ja godinama postupao, znači, mediji zovole, kažem, izvinite, obranite se birovu za medije, odnosno za odeljenje za medije, i to je to. Da, nažalost, medijima nekad dovoljno i možda jedna mala informacija da bi onda počeli da istražuju i... To je sada druga priča. Ako jednostavno je policijska uprava neka dala saopštenje da je podneta krivična prijava za trgovinu ljudima i da je oštećeno maloletno lice, sad tu kreću mediji s tog područja da se jednostavno raspituju i da pokušaju da dođu do saznanja o tome. Nažalost, kao što je Miroslav rekao i kao što smo mi i ranije pričali, bilo je takvih slučajeva gde mi jednostavno ne vidimo razliku između trgovca ljudima koji eksploatiše žrtvu i medija koji radi, koleginica reda, radi klika i radi te gledanosti ili čak i možda nekoga radi profita i senzacionalizma, takođe eksploatišu tragičnu sudbinu. Ne samo da eksploatišu u tom trenutku, nego ja se sećam jedne godine, ulike su bile te novine, to je davno bilo, stavili su ime devojke, ona je imala tada 18 godina, znači bila je punoletna. Ali je cela priča, pre dve godine, kad je imala 16 godina, bila je u jednoj zemlji eksploatisana u okruženju i kompletno njenu sliku su stavili, preko cele stranice su stavili njenu sliku.
I mi smo tada reagovali i onda je stigao faks od te urednika, od te redakcije na tri strane, da jednostavno to je sloboda medija, da ne može niko da utiče na medije, da jednostavno oni su tako procenili i tome slično, iako smo ukazali da šta ako mi smo je spasili, policija su je spasli, tužilaštvo, sud je vodio postupak, ali šta ako za 10-15 godina dete te devojčice bude čitalo medije ili gledalo internet i da pronađe tako nešto što jednostavno nikako nije, to je zločin. Da, pričali smo o ovome gde je mera, odnosno gde je ta tačka do koje dolazi javni interes, a od koje zapravo kreće eksploatacija. I svakako je važno da glasno kažemo da otkrivanje identiteta žrtve, naročito ako je maloletna, i posebno otkrivanje okolnosti eksploatacije apsolutno nema nikakvo uporište u javnom interesu i nije nikakav interes javnosti da zna šta je se jednom konkretnom čoveku ili detetu u smislu trgovine ljudima, eksploatacije i bilo kakve druge vrste nasilja koje je ta osoba pretrpela, šta mu se tačno dogodilo. Ono što je posebno teška okolnost za oporavak te žrtve jeste upravo otkrivanje njenog identiteta. I eto, Miroslav, ako možeš u kratkim nekim crtama da kažeš šta to u stvari konkretno znači za oporavak žrtve, za rad sa tom žrtvom, kada se javno otkrije njen identitet, a danas, kao što znamo, ne radi se samo o tome da se on otkrije u jednim novinama, nego je vrlo često i neuhvatljivo gde sve dođe ime te žrtve, s obzirom na to da sve novine imaju i svoja online izdanja, odnosno portale, i da je pitanje da li ikada informacija o žrtvi ili njen identitet može da se izbriše, da ta žrtva u stvari ima, odnosno nema pravo na zaborav jednom kada se pojavi na online prostoru. Tako je, a i čak nisu samo mediji u pitanju i mnogi drugi akteri svesno ili nesvesno otkrivaju neke podatke. Mislim, kad govorimo o trgovini ljudima, to je jedno od najtraumatičnijih iskustva. Posebno kad je povezano sa nekom vrstom seksualnog zlostavljanja. I mnoga istraživanja pokazuju da krivična dela koja podrazumevaju neku vrstu seksualnog zlostavljanja su procentualno najmanje prijavljivana. Dakle, pretpostavlja se da se ispod 5% tih dela koje podrazumevaju seksualno zlostavljanje zapravo prijavi. Zašto? Zato što je to duboko traumatično i zato što se vrlo često, ono što mi znamo iz našeg iskustva, žrtve više plaše toga da se sazna šta im se dogodilo, nego što se plaše za svoju bezbednost od strane zlostavljača, trafikera. Kada se sazna, reakcija okruženja obično ide u dva smera. Jedan je osuda, drugi je sažaljenje. I sad, iako na prvu zvuči da je jedna mnogo gora od druge, zapravo naše korisnice se ne bi složile sa tim. Jer i jedna i druga izazivaju, predstavljaju jedan jako težak udar za njihov identitet. I one u tom trenutku kada se pročuje šta im se dogodilo, u očima okruženja prestaju da budu, ne znam, učenice, dobre matematičarke, sportistkinje, drugarice i postaju one devojčice kojima se dogodilo to i to. I kako se menja percepcija okruženja o njima, tako se i njihova sopstvena percepcija i slika o sebi menja. I to ostavlja jako duboke posledice. To dolazi do neke vrste internalizacije stida, a to je direktno povezano sa razvojem posttraumatskog stresnog poremeća, koje je jedan od najčešćih mentalnih teškoća koje se javlja u ovakvim slučajima. I te posledice se jako teško, ako ikada, otklanjuju u potpunosti. I ne samo da postoje posledice na tu žrtvu, već se te traume transgeneracijski prenose i imaju efekta kasnije u nekim budućim generacijama. Dakle, zbog toga je izuzetno važno da se sačuva identitet žrtava, da se ne sazna šta je to što su one sve proživele. Ne znam da li imamo pitanja neka iz publika, odnosno sa YouTube-a. Kažu mi da nemamo. Evo u ovom poslednjem krugu, ono što sam malo pre pomenuo, odnosno zamolio, da razmišljamo o nekakvim mogućnostima za
unapređenje sistema zaštite, za neke preporuke. Pa evo za Sofiju, gde vidi, mada si govorila malo o tome ranije, dakle da je potrebno da se radi više obuka, možda i nekih ciljanih obuka, ali gde možemo da vidimo tu tačku susreta između različitih aktera, znači državnih institucija, organizacija civilnog društva, medijskih udruženja, da se, eto da tako kažem, napadne ovaj problem sa različitih strana. Dakle, gde su te mogućnosti, šta jedni akteri drugima mogu da daju da bismo, eto kažem, bili na nekom dobrom putu? Pa, toga sam se već dotakla u prethodnom izlaganju. Ja mislim da je ta razmena znanja i iskustva koje akteri koji pripadaju, hajde da kažem, različitoj vrstama institucija, entiteta, šta god, mislim da svako od nas ima neku posebnu ekspertizu koja se sigurno razlikuje od onog drugog. I mislim da zapravo saradnjom, razmenom i kreiranjem održivih programa koji će imati neku svoju publiku, možda više ciljenih, da li su to programi samo za novinare, da li su za mlade novinare, da li su za srednje profesionalce, da li su za urednike. Mislim, urednička uloga u celoj ovoj priči je zapravo jako važna, jer na kraju dana urednik je taj koji treba da stopira novinara koji vam dostavi tekst sa slikom devojčice za naslovnu stranu. Urednik je taj koji treba da kaže ovo ne ide zbog toga, toga i toga. Tako da postoje, hajde da kažem, i u samom tom medijskom svetu i u jednom mediju različite uloge i funkcije i različiti profesionalci sa kojima treba raditi. Mislim da ono što negde nismo stigli možda na ovom panelu da govorimo, jeste zapravo mislim da je jako važno takođe i imenovanje medija, koji su, hajde da kažem, negde pioniri u kršenju svih ovih prava i zaštite podataka, koji ne štite podatke ličnosti, koji krše prava na privatnost žrtava i koji zapravo žrtve dovode u ovaj položaj. To je nešto što mediji među sobom jako puno rade i zapravo govore se o tome ko su zapravo ti mediji koji se ne pridržavaju niti etičkih standarda, niti zakona u najvećem broju slučajeva. Tako da to je ono što je važno da građani znaju. Problem je tu, ako smijem samo da se nadovežem kratko, i možda ta nekažnjivost tih medija. Dakle, da možda i te sankcije koje postoje očigledno nisu delotvorne ili zakazuje se u primjeni tih sankcija i onda ti mediji koji praktikuju kršenje prava na privatnost zapravo dobijaju jednu netačnu poruku da je to dozvoljeno. Da, ja se ne bih baš složila da ne postoje sankcije, ja samo mislim da ih mi ne implementiramo. Ja mislim da je problem sa kontrolnim mehanizmima i telima koja su tu da utvrde nekakvo kršenje i nekakvu zloupotrebu i da primene određene korake. Mislim da je to nešto što je jako važno i da je to neka stvar na kojoj možemo puno da radimo. S druge strane, mislim da je jako važno da negde i najviše državni funkcioneri, predstavnici MUP-a i policije jasno negde u svojim izlaganjima, to je sad ono što se kaže sramoćenje javno, ja mislim da je to nešto što takođe može da doprinese i da se građanima pošalje poruka da takav vid sadržaja nije nešto čime treba da zadovoljavaju svoju radoznalost, jer postoji toliko stvari i oblasti gde možemo da zadovoljimo svoju radoznalost, da saznamo nešto novo, ali ovo ne treba da nam bude razbibriga, ne treba da nam bude, hajde da kažem, neka tema o kojoj ćemo razmišljati, a da pravac i način u koji tome razmišljamo ne vodi negde zaštiti tog deteta, ali upravo ono što smo rekli, to sutra može biti moje dete. Ne postoji ni jedna osoba ovde koja meni sutra može da kaže da kad ja budem imala svoju decu, da se moje dete neće naći u toj situaciji. Tako da to je ono zbog čega je važno da govorimo o tome. I pričali smo o okolnostima koje dovode do toga da žrtve se ne osjećaju dovoljno osnaženim, i sad nije to samo pitanje osnaženosti, pitanje je činjenica. Činjenično stanje je takvo da jedna žrtva može da ima najčešće više štete nego koristi od samog procesa prijavljivanja. I to je ono gde mediji takođe igraju jako veliku ulogu, da se prosto kreira i taj neki medijski prostor, a koji se kreira verodostojnim i profesionalnim izveštavanjem o ovim temama, gde žrtve ne bi imale konstantno taj veliki strah od dodate stigmatizacije, gde bi se ceo njihov život i identitet sveo na jedan tragični događaj u njihovom životu i gde bi zapravo bile identifikovane po tom osnovu zauvek, otprilike, gde bi ih to pratilo. Tako da, to je negde sa te medijske strane ono što postoje tu, naravno, još verujem da ostali sagovornici prosto se više bave i radom sa žrtvama. Ja sam imala to iskustvo da kao novinarka razgovaram sa žrtvama trgovine ljudima,
u nekoliko navrata i uglavnom uvek je važno da shvatite da ono što je vaš negde cilj nije da donosite apsolutno celokupnu priču, nego je najčešće da možda nekim podacima kojima mi baratamo, to su te statistike, to su ti izveštaji o kojima govorimo, da im samo date, hajde da kažem, nekakav glas. Za to uopšte nije važno da ja znam ko je ta žena, koliko ona ima godina, ko je to dete i što god. Bitno je samo da imate tu taj neki deo, to najčešće može biti jedna rečenica, pasus, paragraf ili ono što zovemo kao quote u tom smislu, koji može samo da doprinese da da nekom bude jasno da kada mi govorimo o statistikama, o podacima, o tome koji broj, kako raste broj dece koji imaju udeo u žrtvu, ono, kao žrtve trgovine ljudima u godinama, da ne doživljavamo to samo kao podatak, nego da prosto možemo negde uvek da imamo tu humanizujuću komponentu, a ne konstantno da se radi na tome da se žrtve dehumanizuju i da ih gledamo ili kao statistiku ili kao nesrećni slučaj. Naravno, važno je da osvestimo da se iza svakog od tih brojeva, nažalost, u statistici krije stvarni život, stvarna osoba i da se krije jedno teško, tragično iskustvo koje samo po sebi dovoljno da se dalje ne zloupotrebljava. Tako je, ali isto tako i da se krije osoba koja možda će u nekom trenutku biti spremna da nastavi svoj život, a da smo mi kao društvo i profesionalci spremni da joj to omogućimo. Mislim da je to, da je to takođe jedan jako, jako važan segment u celoj ovoj priči. Da, evo jedno pitanje iz publike. Za Miroslava je bilo pitanje, mislim, iz osnovne škole Isusa Sečenja iz Subotice. Nisam vidio da li je... Tatjana, dakle, iz osnovne škole, nešto o zaštiti podataka u sudskim postupcima, odnosno koliko je to možda porazna tačka. Ali u kratkim crtama, s obzirom da, eto, bližimo se kraju. Evo, jako kratko, jedan skorašnji primer, naša korisnica koja je dobila status posebno osetljivog svedoka, koja iz posebne prostorije preko videolinka daje izjavu kod tužioca, među prvim pitanjima traži se od nje da da svoju adresu. U drugoj prostoriji preko videolinka to gledaju njeni trafikeri koji su u pritvoru, ne bez razloga. Ona moli da se preskoče to pitanje, međutim, tužilac insistira na tome. I radi se o tužilacu koji inače zaista hvalimo i zbog načina koji radi i zbog toga što je posvećen borbi protiv trgovine ljudima, ali, jel, nije moglo bez toga. A ja zaista, eto, u tom konkretnom primjeru ne vidim da je moralo da se da njena adresa da bi se utvrdio njen tačan identitet. Ja. I posebno da to znaju i advokati odbrane i optuženi. Da, pitanje sudske zaštite je još jedna kompleksna tema. Pre 2005. godine, kad je donošeno uputstvo o humanitarnom boravku, imali smo tu dilemu. I onda smo rekli da za svaki boravak od strane policije mora da postoji adresa. I da bi zaštitili žrtve, mi smo stavljali i dan danas stoji adresa centra. Znači, ne znam što, treba da da adresu centra i to je to. Svatate, znači, postoji način kako da se, jednostavno, adresa centra i svi pozivi idu prema centru kao što i idu, čak i adresa centra, nije adresa centra, nego adresa ministarstva. Ali, eto, u tom slučaju je baš tužilac insistirao da se da, mislim, ja, i ne samo da se da, nije problem da se da, nego da se, ja, mislim, kaže pred ostalima. Ali, eto, to je ono što smo pričali o tome šta bi mogli dalje da unapređujemo, to je jedna od stvari, zaštite u sudskim postupcima, a isto tako, ono što sam pomenuo na početku, razmena informacija između različitih aktera bi trebalo da se možda bolje definiše, možda kroz neke pravilnike, mada ja ne volim pravilnike, suvoparni su, niko ih ne čita, dosadni su, ali mislim da bi barem u nekoj osnovi meri trebalo da se to reguliše, da se zna šta je to što ja tebi, recimo, treba da prosledim, a šta bi bilo preko toga. Dobro, mi imamo i neke proceduralne dokumente koji možda mogu da se i na ovaj način unaprede, dakle, da se detaljnije reguliše, propiše saradnje različitih postupajućih, odnosno aktera koji su uključeni u zaštitu žrtava trgovine ljudima ili u postupanju u konkretnom slučaju. Možda mi treba da se nadovežemo na različite mehanizme, odnosno institute zaštite. Institut posebno osetljivog svedoka jeste jedan od instituta ili mera zaštite žrtve tokom sudskog postupka. Mi u ovoj oblasti
smo sad dobili evo i nacionalnog izvestioca pri Kancelariji zaštitnika građana, a imamo i na lokalnom nivou aktere, lokalne timove za borbu protiv trgovine ljudima. Da li oni u nekom budućem periodu takođe mogu ovo pitanje zapravo da stave na dnevni red i da mu daju nekakav prioritet i da se možda na svim nivoima, dakle od lokalnog do nacionalnog, na jedan prioritetan, da tako kažem, način pozabavimo pitanjem privatnosti žrtava? Da, ne samo u budućem, nego Zaštitnik građana i do sada davao već preporuke vezano za povredu prava deteta. I ono što je dobro, eto, u zakonu o zaštitniku građana očekujemo sada imenovanje da jedan od zamenika zaštitnika građana bude nacionalni izvestilac za oblast trgovine ljudima. To je jedan institut nezavisnog monitoringa aktivnosti u borbi protiv trgovine ljudima, što je i prepoznato da nam nedostaje tada kada smo radili strategiju 2017. godine i meni je drago da smo dobili, kako rekao, zakonski osnov da se ta institucija uspostavi. Naravno, poslednjih godina značajne aktivnosti i u projektima zaštitnika građana, verujem da će se to nastaviti i u buduće i čak i direktiva Evropske unije prepoznaje, član prepoznaje nacionalni izvestilac ili ekvivalentni mehanizmi. Znači, suština je upravo na nacionalnom izvestilacu, na instituciji koja objektivno može da sagleda i eventualno da preporuke i za institucije, i za organizacije civilnog društva, i za medije, i za sutra neke druge institucije ili organizacije ili poslovne neke zajednice. Što se tiče lokalnog nivoa, kada smo pričali ranije, setih se, to je vaša knjiga o praktično priča žrtava trgovine ljudima, gde su devojke ispričale tekstualno svoje iskustvo. Znači, malo, mi već sigurno 15. godina ne sugerišemo da novinari razgovaraju direktno sa žrtvama trgovine ljudima, nego upravo uzimamo taj pristup, pa evo, razgovarajte sa centrom, razgovarajte sa koleginicama koje rade u Atini, u Astri, one ili psihoterapeutima, oni će vam preneti to neposredno, jer svaki razgovor je ponovo sekundarna viktimizacija i retraumatizacija i mislim, jednostavno, ne postižemo time ništa. Rezultat tog stava i takvog pristupa je da upravo pre jedno 5-6 godina, jel tako, Atina je objavila knjigu praktično ispovesti žrtava trgovine ljudima, gde su u Vranju, u našem lokalnom timu, u Vranju, od tužioca, policajca, glumice iz Centra za socijalni rad, svi su čitali po jednu priču, iskustvo žrtve trgovine ljudima. I to je upravo način kako treba da predstavljamo. Znači, ne mora autentično da izađe žrtva. To ima u svetu. Ima, ajde kažem, u većim državama gde ima preko 100 ili 200 miliona stanovnika i gde žrtva sa jedne obale možda pređe na drugu obalu i da niko apsolutno ne prepozna i da priča. I toga ima. Ali mi mislim da još nismo društvo gde osobe koje su preživjeli iskustvo trgovine ljudima mogu tako da istupaju, onda je ovo dobro. Znači, lokalni naši timovi su takođe jedan resurs, jer i lokalni mediji su ti koji mogu ugrožavati, kao što i jesmo imali, da lokalni portali ili lokalni mediji su objavljivali informacije koje su ugrožavale bezbednost i privatnost žrtava, tako da rad naših multidisciplinarnih lokalnih timova sa lokalnim medijima, a oni već i rade, je nešto što je takođe potencijal za budućnost i nešto, evo, možda bih pozvao medije i eventualno ako neko iz medija sluša, Ministarstvo kulture i informisanja poslednjih godina značajna sredstva izdvaja za aktivnosti u borbi protiv ljudima, odnosno za izradu medijskih sadržaja. Tako da, meni je žao, na primjer, ponekad što nema, mislim, imamo uglavnom lokalni mediji se tu javljaju, ili su televizije, ili novine, ili neki web portali. Ali, na primjer, nema nekog udruženja novinara koje bi apliciralo sa projektom, jer to je takođe moguće, koje bi apliciralo sa projektom da onda praktično sprovodi edukaciju novinara i podizanje svesti novinara, uključujući, naravno, i urednike na temu trgovine ljudima. Jer indikator je, evo, pitajte se sada, ne znam, možda je neko razmišljao o tome,
pa idem sad da slušam, ne znam, panel o belom roblju. Koliko mediji koriste i koliko je zastupljen taj termin. E, toliko koliko koristim, toliko mi u stvari smo osvestili uopšte i toliko smo svesni ovog problema. Mislim da, nažalost, skoro polovina medija koristi taj termin. Ne samo što ga koristi odgovarajuće, nego čak i meša termine, pa u Mađarsku je pao trgovac ljudima, a u stvari reći o krijumčarenju ljudi. Znate. To je nešto što će u budućnosti sigurno morati mnogo više da se radi i pored svih ovih resursa koji postoje, jednostavno morat će, ali ne samo vezano za trgovinu ljudima, nego uopšte, mislim, za ceo segment gde se drastično krše prava oštećenih i žrtava krivičnih dela. Ovo je jedan dobar predlog, odnosno preporuka, dakle, da se i medijska udruženja javljaju na konkurse koje raspisuju različiti državni akteri, pa i Ministarstvo kulture i informisanja. Mi smo imali i ovim akcionim planovima za strategiju borbe protiv trgovine ljudima upravo sredstva koje se opredeljuju za medijske sadržaje o trgovini ljudima. I sad, evo, za kraj, da vidimo iz ugla civilnog društva. Ja sam iz civilnog društva, pa eto, Saša, da li postoje možda, čuli smo stvari da postoje, ali još neki dobri primeri prakse u zaštiti privatnosti dece koji bi mogli možda da nađu jednu širu primenu kod šireg kruga aktera i kako ti se čine ovi predlozi, odnosno preporuke koje smo čuli iz ugla civilnog društva? Pa evo da podelim s vama informaciju da vi znate da se trenutno radi na novom nacrtu predlogu opšteg protokola za zaštitu dece od nasilja, postojeći iz 2005. godine i umeđu vremena su se desile neke stvari. Vreme na neki način pregazilo taj dokument. Dakle, imamo i digitalno nasilje nam je postalo dominantno, gotovo da nijedan oblik nasilja više ne može da nije izdvojen i da ga ne prati i digitalno. Samo jedan primer. I prilika je da u ovom nacrtu imamo i taj izjašnjenje izraženo i tu komponentu zaštite privatnosti. Opšti protokol zapravo treba da da jedan okvir za bolju, efikasniju, delotvorniju saradnju različitih sektora, razmene podataka, šta je dovoljno, koliko je dovoljno, na koji način može to da se uredi. To je, dakle, jedna stvar. Druga stvar je da ćemo ići i na toj inicijativi da prepoznamo u kojim zakonima možemo da unapredimo i da donesemo neke članove koji će ukazati kako treba da se vodi računa o sigurnosti i bezbednosti dece. Dakle, vi kažete, pa mi nismo iz obrazovanja, ma mi nismo udruženje, ma mi nismo iz socijalne zaštite, korporativni sektor, privredni, bavimo se, ne znam, ekonomijom, ali zapravo i te kako se ono što vi radite tiče dece, utiče na decu, ostvarujete profit, a svesno ili nesvesno deca u vašim aktivnostima mogu da budu dovedena u rizik i opasnost. Treća stvar, dakle, to je sada na nivou samoregulacije, važno je da svako udruženje, svaka organizacija ima svoj dokument, ima svoje procedure za očuvanje bezbednosti i sigurnosti dece i mi smo kao mreža i napravili taj jedan vodič za organizacije koje mogu da im pomognu da krenu taj proces i da prepoznaju šta već postoji od postupaka i procedura aneksa, a šta može da bude unapređeno i mogu, mislim, i da nam se jave da pomognemo da na kraju imamo jednu jako važnu politiku. I na kraju važno je da i međunarodne organizacije i institucije su prepoznale važnost očuvanja bezbednosti i sigurnosti dece. Tako da to postaje i onako još jedan kriterij, jedan zahtev, tako da ne možete da budete partner nekih međunarodnih organizacija ako nemate politiku zaštite dece, ako nemate politiku nulte tolerancije za seksualnu eksploataciju i iskorišćavanja i ne možete uopšte da aplicirate za neke grantove, za neku podršku. Tako da, eto, ostaje i na nama pojedinačno kao roditeljima da to proveravamo i da budemo sigurni da institucija, organizacija, školica gde šaljemo da vodi računa na jedan sistematičan način o sigurnosti i bezbednosti dece, koja ne podrazumeva se, ali ovo moramo da kažemo, uključuje
i privatnosti i zaštitu podataka. Hvala, Saša. Upravo tako. Dakle, zadatak je svih i institucija i organizacija i pojedinaca da, ako ništa drugo, makar malo više vremena posvete razmišljanju o ovoj temi i ovom problemu, danas, a kažem i u budućim godinama, sve više će naših dnevnih rutina preći u taj online prostor. Dakle, veliki, značajan broj privatnih podataka već može da se nađe ili će se naći u tom online prostoru. Kažem, pitanje na koji način ćemo, bit ćemo svedoci na koji će način sve onda, sve oni, ti podaci da se zloupotrebljavaju u budućnosti. I u ovoj našoj oblasti zaštite žrtava trgovine ljudima i borbi protiv trgovine ljudima vidimo da je sve više slučajeva vrbovanja u online prostoru. U jednom našem istraživanju pre 2 godine pokazalo se da je 1/3 žrtava bila vrbovana u online prostoru. U nekom drugom istraživanju video sam podatak od UNICEF-a, 1/4 dece koja je imala negativno iskustvo na internetu kaže da to nije podelila ili ne bi podelila ni sa kim, što je sad jedno pitanje koje potpuno otvara jedno drugo polje, a kažem, sve su ovo tačke koje će se širiti u budućnosti i o kojima svi mi zajedno treba da razmišljamo sve više. Očigledno neki mehanizmi postoje, važno je da se oni koriste, važno je da se oni sinhronizuju. Čuli smo da je potrebno i da je moguće da se kreira što više ciljanih obuka, da iskustva ili primjeri dobre prakse pojedinih institucija i organizacija mogu da se primenjuju, treba da se primenjuju i od strane drugih aktera. I da završim sa tim još jednom, da otkrivanje identiteta ili okolnosti nasilja i eksploatacije deteta ili bilo kog pojedinca nema nikakvo uporište u javnom interesu. I ako bar kliknete na tekst o tome, znajte da ste napravili još jedan korak ka kako to da kažem, da ste saučestvovali u ne olakšavanju, nego upravljanju težih okolnosti za oporavak tog nekog koji je pretrpeo to nasilje ili eksploataciju. Tako da, eto, ako budete kliknuli, makar mislite o ovome. Mislim da smo, eto, došli do 3:30, evo, minut je prošao 3:30. Zahvalio bih se panelistkinjama i panelistima, a vas pozvao, naravno, da pratite i buduće panele na Nedelji privatnosti narednih dana, a eto, mi se vidimo nekom narednom prilikom. Hvala.